Kakav je to mačak? A? A ja prolazim, mi prolazimo tu da stalno i on uvek tu kod vas ispod kokice. Pusti ga da vidim malo kakav je. Evo. Mićo, gde si lutko? Pa gde je mačan? Ajde, dođi. Pa jel hoće da grebe? Jel grebeš, a? Mićane, pa gde je Mića moj lepi, kako mi je dobar mačan. Slika se za televiziju. A otkad je on tu kod vas? Pa ima 6 godina. A je star, jel? Da, neki mator. Maturi, da. 6 godina. Da. A lep je, žuće. Znači, tuče se sa mačkovima. Ja dođem na posao i on dođe. Znam tako. Mićane, šta radi deda? Znači, on radi s vama tu u obezbeđenju. Radnik obezbeđenja, evo plaši se od ovih. Evo kučići, vidite koliko se uplašio.